Srbe danas. Na Srbe se ne gleda više kao na divljake. To vam govore ovi na televiziji, ovi plaćenici sa N1 ova. Nije istina uopšte. U najpopularnijoj seriji na svetu, koja je bila Casa del Papel, najgledanija serija, izašli su ispred Game of Thrones. Najgledanija serija na svetu, ceo svet gleda. Popularna među mladima, popularna među odraslima. Sve u svemu, oni pokušavaju tamo nešto dopljaško i dolaze u bezizlaznu situaciju. To je najveći kompliment Srbinu. Ceo svet gleda šta, kako će da se izvuku? I glavni lik kaže, ok. Šta ćemo raditi? Imam rešenje. Zove se. Znači, u najpopularnijoj seriji na svetu, kada je bezizlazna situacija, ključni lik kaže, rešenje je zovi Srbe. I to je, znači, to više nije neko ko je krezav, to više nije, ne znam ni ja šta, to je čovek koji ima rešenje za bezizlaznu situaciju. Recimo, niko u svetu ne vređa ljude koji učestvuju u litijama kao Srbi ovde. To je ta druga struja. N1. Danas. Nije. Mislim, posetimo se samo šta su uradili kreteni. Odatle, kada je Novak Đoković krenuo u Ameriku, oni su druknuli. Oni su druknuli da nešto nije u redu sa testom. I onda kao, vakciniši se, dečko. Pa to stvarno, znaš, da umeš da ih presaviješ. Šta te bre briga, ostavi čoveka na miru. Mislim, oni prosto ne mogu da podnesu da je Novak Đoković toliko uspešan u svetu, a da je svoj. Da je svoj. To je neprihvatljivo, oni odavno nisu svoji. Oni su ničiji. Oni dok se ne uvuku u buju, izabranom, jel te, EU funkcioneru, neće postojati. Oni nemaju identitet, oni ne postoje. Njihov vrhunac razvoja i životne uspehe da postanu izmet u nečijem manosu. Jer ako je EU izmet, ipak je to više od onoga što je sada. Mislim, to nije normalno, ljudi moraju tako da razmišljaju, na taj način. Da, i ljudi gledaju, eto, ove slike, ne znam, kako se kezi ova ministarka, takozvana kosovska, Gervala sa Analenom Berbok. Analena Berbok je jedna od najomraženijih ličnosti političkih trenutno u svetu. Videli smo kako se političari iz Afrike odnose prema ambasadorima Amerike, Nemačke. Ama Afrika ode na istok, oni su svoje završili. Ja mislim da je Indija konačno doživjela trijumf. To je bilo genijalno kada... Mi samo moramo da pratimo, zato što je sve... Nikad niko to neće videti na televiziji. To je problem. Evo, na primjer, jesu prestali da drame oko one Iranke, naročito Francuzi. Prvo, to je fake cela priča, mislim, ono, to je... Ljudi, ako niste bili u Iranu, idite na Google, mislim, ono, sve je dokumentovano, žive ljudi normalno. Nisu zabrađene, nisu Batmani, imaju najnormalnije. Gledajte iranske filmove. U krajnjem slučaju, zato što su u top 5 na svetu u ovom trenutku iranski filmovi. Pa da vidimo da li tamo vlada nekakav, mislim, ono, da li je to džamahirija ili je država sa nekim normalnim normama. Znaš, mislim, ono, ljudi moraju da shvate da je Homeini odavno umro. I da u krajnjem slučaju, kojim je nametnuo šerijat? Francuska. Francuska, bili su normalna bre država.